Mirno jutro u zadruzi prekinula je svađa Paule Hublin i Frana Pujasa. Ona je počela da udara Frana i viče na njega da izađe iz kreveta. Udarala ga je po glavi i šutirala sve dok obezbeđenje nije došlo. Svi zadrugari su se okupili kako bi ih razdvojili, a onda je i obezbeđenje intervenisalo. Marš iz kreveta, marš, jeli ti majku, urlala je Paula. Sa kim ćeš u tuš kabinu posle ovoga, pričao je Fran. Za još vestio za drugarima, pratite kanal Centar dešavanja.